Modni filozofi danas su u fantastičnom raspoloženju. Vidjet ćete zašto NASA, ili ti u prevodu naši, kaže svetski, a naši, Petar Janošević. Filip Maksimović. Voliš rukom ovako da pokazujem da se najavljaju? Kako ne? Pa govor tela. Govor tela, body talk. A znaš gde se najbolje vidi govor tela? Gde? U modnoj istoriji i na fotografijama. Modna fotografija briše granice i tera nas da iznova preispitamo načine na koji shvatamo, vidimo i nosimo odeću. Ona je za modu, kažu eksperti, učinila gotovo isto koliko i modni kreatori. Zavirimo u svet istinskih čarobnjaka iz objektiva, fotografskih legendi koji su svojim okom i umećem stvarali modnu istoriju. Nastanak modne fotografije vezuje se za davnu 1839. godinu. Smatra se da je prvi modni fotograf u današnjem smislu te reči bio Adolf Braun, koji je 1856. godine objavio knjigu sa čak 288 fotografija na kojima je pozirala grofica Virginia Oldoini u dvorskoj odeći. Ova dama ušla je u istoriju kao prvi fotomodel na svetu. Počet ćemo sa jednim od najvećih. David Bailey je verovatno bio prva prava zvezda u svetu fotografije. Njegov jasni i čisti stil, kao i prava doza mašte, navodila je na razmišljanje. Postao je glavni fotograf britanskog Voga 1960. godine, a fotografisao je i poznate ličnosti kao što su The Beatles, Andy Warhol i Mick Jagger. Film Blow Up iz 1966. režisera Michelangela Antonionija inspirisan je životom ovog fotografa, a 2012. godine BBC je napravio film o legendarnom fotografisanju jedne od prvih supermodela, Jean Shrimpton, pod nazivom We'll Take Manhattan. Istinska zvezda s druge strane okeana, čiji je rad ugrađen u ono što ćemo kasnije nazvati uspon američke mode, je Richard Avedon. Bio je deo tima mitske urednice ovog magazina Diane Vreeland, a njene savršene ideje sprovodio u delo. Njegov objektiv zabeležio je mnoge egzotične i neponovljive modne priče, a njegov umetnički rukopis odlikuju nepogrešivo hvatanje emocija i karaktera onih koje fotografiše. Također, iza mnogih velikih modnih reklamnih kampanja stoji upravo Richard, uključujući i kampanju za brend Calvin Klein sa tada 15-godišnjom Brooke Shields. Helmut Newton važi za jednog od najpoznatijih fotografa svih vremena, prepoznatljivi dan danas po provokativnim temama kao i crno-beloj tehnici. Sa punim pravom prozvan je The King of King, ili ti Kralj Kinga. Helmut je započeo saradnju sa britanskim Vogom 1957. godine, a kasnije radio sa velikim imenima modne industrije poput Harper's Bazaara i drugih magazina. Njegova fotografija koja se izdvaja u moru drugih je Le Smoking. Nastala je 1975. godine i na njoj vidimo dansku glumicu i manekenku Vibeke Nutzenbergeron koja u uskoj parijskoj ulici puši i nosi Yves Saint Laurent odelo. Legenda modne industrije, čovek koji je zaslužan za gotovo svaku naslovnu stranu italijanskog Voga od 1988. godine, kao i za svaku Prada kampanju od 2004. pa do danas, je fotograf Steven Meisel. Najpoznatiji po kontroverznim modnim editorijalima, poput editorijala za italijansko izdanje Voga, gde manekenke stavlja u ulogu pacijenata u mentalnoj ustanovi. Radio je manje ekscentrične kampanje za velika modna imena kao što su Valentino, Versace i druge. Družio se sa poznatima te je uslikao i portrete Mick Jaggera, Tina Turner, Whitney Houston, a zaslužen je i za omot Madoninog legendarnog albuma Like a Virgin. Sa vrlo istančanom i prepoznatljivom estetikom koja se ne bi mogla nazvati isključivo i jedino modnom, u ovaj uzak izbor ulazi i američka fotografkinja Annie Leibovitz.
Svoju karijeru započela je kao glavni fotograf časopisa Rolling Stone 1973. godine, da bi 10 godina kasnije krenula da radi za Vanity Fair i Vogue. Slikala je sve najvažnije ličnosti pop kulture, a među najprepoznatljivijim radovima su sigurno portreti Mick Jaggera, Angelina Jolie, Leonarda DiCapria, Dustina Hoffmana, Barbara Streisand i mnogih drugih. Ipak, verovatno njena najpoznatija fotografija je sa naslovne strane časopisa Rolling Stone iz 1980. godine, na kojoj je John Lennon nag sklupčan oko Yoko Ono. U anale modne fotografije zlatnim slovima su se upisali i Mario Testino, Irving Penn, Paolo Roversi, Bruce Weber, Peter Lindberg, svako na svoj način. Kroz istoriju modna fotografija je dokazala da je medij koji svakoj odevnoj kombinaciji daje drugu dimenziju i sasvim poseban život, što je modni marketing prepoznao i odavno koristi na najbolji mogući način. Kao umetnost, jer modna fotografija to povremeno zaista jeste, ostavila nam je brojne dokaze da ume da pokrene naše emocije sličnom snagom kako to čini film, muzika ili slikarsko delo. Evo nas ponovo u studiju. Pa mi smo danas u studiju, pošto je toliko studiozno da ja, posle ovakvog fantastičnog priloga koje su pripremile naše kolege, Jovana, Marina, svi koji su učestvovali, Dragan, samo znam da će nam današnja emisija u startu, mogu to ti potvrdim, biti kratka i mala za sve što imamo. Ja sam mislio da hoćeš da kažeš da mi idemo kući, ja sam sve rekli. Ne idemo uopšte kući. Pa možemo, ali znaš šta, fotografije ostaju za ceo život i zato su danas sa nama dva top mlada fotografa na srpskom, a i svetskom nebu. Zato sam i rekao NASA, to jest naša fotografa, Đorđe Bukvić. I Andrej Damjanović. Momci, puno vam hvala što ste došli danas kod nas. Hvala vama. Hvala vama. U pesmi Tako mlada, tako mlada. Ovaj... Zvuči kao balada, ova moja biografija. Upravo. Hvala Filipe, hvala Petre. Stvarno je zadovoljstvo biti ovde i sa Andrijem. Evo sad smo se i upoznali. I super je ovako, ta kolegijalnost da se širi evo ovde i da pričamo o super kreativnim stvarima. Kako zvuči vaša biografija? Kad ste počeli? Las Vegasno. Las Vegasno. Andrija, kod tebe? Ja sam krenuo sa 23 godine dolaskom ovde u Beograd i već ovo mi je, da kažem, pa koje, 11-12 godina, tako da radim već punom parom, tako da eto. Znači, dragi gledalci uvek uživaju u onome što vide ispred kamere, to je s nama, nadamo se da uživaju u nama, mi se trudimo da da. A u stvari iza nas, to jest, da kažemo, ispred nas, a za njih iza nas su upravo naše drage kolege kamermani. A u studiju gde vi radite, to jest u studijima i opšte ovde u zgradi Ceptera, ima jako puno studija iz prostog razloga što je fotografija trajni zapis. Znači, video može da se snimi, može da se izbriše, tako dalje, ali fotografija je trajni zapis. Videli smo u fantastičnoj modnoj istoriji čuveni Hasselblad aparat. Čuveni Karl Lagerfeld koji nas je napustio u 85. godini je upravo koristio najviše taj aparat. I evo želimo za početak da vas pitamo danas šta je nešto što vas kao mlade fotografe izdvaja od drugih fotografa i šta je neka oprema koju volite da koristite. Kako ti kažem, ja njih recimo uopšte ne doživljam kao mlade fotografe. Zato što su mi nekako prepoznatljivi. Oni jesu mladi po godinama naspram mene, na primer. Ali dosta... Zato što fotografija ostaje da živi. Oni su već etablirani dovoljno i zato smo ih ovde i pozvali. Naravno. Nego su vešto izbegli jednu stvar. Ti krenu odmah na tehniku, dobro. A i ja živ nisam da čujem kako to ide, mada video, ali ne znam da koristim. Ali prvi posao Andreja koji si dobio, a imao je veze sa modnom fotografijom. Pa prvi posao koji sam dobio vezano za modnu fotografiju... Od tebe sam krenuo ti stariji od Đorđa. Jesam. Nekolicinu godinu. Dva meseca, da. Možda vidi se. Držali smo se na velikom odmoru u srednjoj školi. A da. Pa ja sam radio sa našom poznatom kreatorkom Irenom Grahovac. To mi je bio prvi susret sa modom. Koja je bila naša gošća. Jeste, bila je, da, to sam čuo, da. I praktično nje sam krenuo i s njom sam ušao u taj modni svet. I prosto dosta toga otkrivao s njom i... Ali čekaj. Ti došao u Beograd, imao 23 godine, kažeš sad ću ja da radim s Irenom Grahovac, a Irena uz aparat. Dobro. Znači, kako je došlo do toga? Kako si ti rekao sad ću ja da se bavim fotografijom? Ja to... Kako? Aha, izvini, da. Ja sam studirao grafički dizajn u Kragujevcu.
Kragujevcu. Dolaskom ovde sam u stvari skapirao da grafički dizajn jeste zanimljiv, jeste super stvar, ali fotografija je u stvari nešto što me drži budnim noći i što mi je u stvari strast. Sa ulaskom u sve ovo, znači, upoznao sam nju, u stvari imao sam tu sreću da upoznam nju i onda sam kroz nju i kroz savete i kroz svetu i kroz njenu kolekciju ulazio u stvari u ovaj svet. I to mi je bio, da kažem, ulaznica u sve ovo. Đorđe? Da, pa ja sam počeo sa 15 godina i apsolutno nisam imao nikakve... Ja nisam znao da držim aparat sa 15 godina. Jesi ti znao, Filipe? Nisam ja znao da znam da držim fotoaparat sa 15 godina. Znaš, uvek je pitanje... Da li je veliki ili mali? Pa ne, ima raznih aparata. Znao sam upravljač od televizora. Ja baš nisam imao sa samog početka te neke spone vezane usko sa modom i sa modnom fotografijom. Obzirom da sam završavao srednju medicinsku školu i da su nekako, da je to nekako bio neki logičan splet okolnosti da to se prosto nastavlja u tom pravcu. Krenuo sam, kada sam uzao fotoaparat u ruke, krenuo sam u pravcu nacionalne geografije, putovanja, pejzaža i tako dalje. Misliš Nat Geo, NASA, i dok nisam stvarno ušao u taj svet i modnih magazina i prelistavao neke Vogue-ove iz 70-ih, 80-ih godina i shvatio da to što tu vidim izuzetno mene privlači i da spona koju sam stvorio u tom trenutku i itekako ima smisla, trebalo bi da se upgrade-uje. Da se nadgradi. Moramo da objasnimo sve koliko gledali. I zatim je to krenulo kao neki eksperiment, modna fotografija. Đorđe, mnogo si razvukao od trske i omletske bare. Eto, počelo je. Počelo je spontano. Daj da dođemo modno. Znači, pitanje je bilo ovako. Kad si se susreo sa modnom fotografijom? Sad ćeš vidjeti šta radi Harper's. Zahvaljujući konkursu koji je italijanski Vogue tada raspisao, Vogue Talents, gde sam se prijavio. To hoću da čujem, ja to znam. Gde sam se prijavio, a nisam smeo da se prijavim, ložirao svoje godine, osvojio drugo mesto, rekao da imam 15 godina i onda sam dobio ugovor na 2 godine sa Arcommerce-om i Vogue Italija i onda je to tako nekako krenulo spontano se dalje. Divno. Znači, mi imamo prave goste na pravo mesto. I to obojica iz Kragujevca. Jeste. Čekajte, ja znam da vas sigurno inspirišu žene kad su polu odevene, razne situacije, zato što znam da fotografi, kad završe oficijalni deo, vole da slikaju polu naga tela, naga tela. Pa jeste, to je uglavnom kad se završi ceo set. Uglavnom se sa dobrim modelima, inspirativnim modelima možemo da radimo. I uglavnom najbolje fotografije nastanu tada, kad se sad i svetlo pogase. Tako da, s te strane, da. A da li bi volite da izlazite uveče? Da, recimo. Da, da. Evo i Filip voli i on uvek donese divne priloge. Hajde da vidimo gde smo bili. Pa evo, sad ćete upravo to da vidite. Slavimo taj dolazak proleće, Spring Calling, tu je Boškova divna kolekcija, još što je najbolje na sniženju, čitavih 10 dana, tako da ljudi mogu da dođu da kupe. Da, već na proleću, pa već na sniženje. Da, sniženje, zato je to kolekcija koja predstavlja prošlu Fashion Weeku, a za proleće leto 2000. Noise Luft Balloons. Kako ne, na Boškovu. Onda Wake Me Up Before You Go Go. Moramo da pohvalimo Boška, znači, ako pregledate trendove za ovo proleće, a to je Animal Print u koloru, a Boško ova prikazao već 2018. I Snake, kaže žena, zmija, volite. Znači, 70. hippie pokret se vraća. Ako imaš problem sa zakonom, tu je jedna fashion varijanta. Sad ga otvaramo, jeli, najavljujemo od 14. do 20. aprila i gledam da uvek podržim ako sam u Beogradu. Evo, ženska je tu. Ženska TV je tu uvek. Što se dešava sa tvojom modnom linijom? Biće baš dobro. Ne beše blazer? Ne, blazer je moja sestra, a kimono je People Like Us. People Like Us, to i nisi, baš dobro. Pripremamo se za proleće i leto. Hoćemo imati nešto prilike vidimo na Fashion Weeku? Ne, samo online.
samo online. Kako mogu naši gledalci da te zaprate? People Like Us Community. Hvala ti puno. Ljubimo te. Uživaj. Modni filozofi za vas i Stečnog centra Rajčeva sa Belgrade Fashion Choice-a. Mislim da ne treba ništa komentarisati. Ti si rekao i što je trebalo i što nije. Pa znaš kako, kad me pitaju, kaže ovaj, kad izađeš, kaže, ali izlaziš ispred kuće? Ja kažem, pa nekad izađem ispred kuće, a nekad odem na ovako fantastično mesto, kao što smo upravo videli u ovom prilogu, i snimim uvek neke interesantne ljude i, da kažem, raznorazne prezentacije iz prostog razloga što, samo volim iz prostog razloga, to obavezno zapamtite. Kažite nam, kao fotografi koji ste izuzetno popularni, traženi, jako ste aktuelni u, da kažem, na modnoj sceni, isto tako na estradnoj sceni. Uopšte svi naši poznati pevači, uopšte sve moguće javne ličnosti, ne kažemo public figure, ili imaju vaše fotografije, ili trenutno ih spremate, ili su u budućnosti. Yes. Kod vas je u svim oblicima i vremenima. Da. Da, ili žele da ih imaju. Da, i kaže, you can photo with us. Pa ja sam imao tu čast da kažem da radim se stvarno sa najvećim zvezdama, počeši od Lepe Brene, Nine Badrić, Dare Bubamare, Saša Kovačević i stvarno jako puno žena, sa Jelane Krlevoše, sa ove scene. Ilda Šaulić. Ilda Šaulić, da, da, evo da, Jelana je upravo bila sad. I s te strane, stvarno kažem, imao sam od starta... Tijana Krstić. Tijana Krstić, Jovana Nikolić. Stvarno jako puno poznatih i volim da recimo te poznate ili public figure, što kažeš, koje su ukalupljeni u neku sliku, da ih slika malo drugačije, prosto da ih u stvari uslikam kako ih ja uslikam. Ukalupljeni su u sliku, a ti da ih fotografišeš. Fotografišem, da. Razbijemo napokon taj mit, jer su današnje vreme, samo kaže, mi ćemo da slikamo. Ne, ako slikamo, onda uzmemo četkicu i uzmemo platnu štapela i slikamo. A mi ćemo da fotografišemo. E, da ih fotografišem na neki moj način, to je na način kako ih u stvari ja vidim. Što ne mora on da bude... On me fotka na svoj način, on me fotka na svoj način. Da, Lena Kovačević, sa njom jako volim da radim, jer stvarno žena je prelepa. Ovo su neki muški modeli. Pa ko te više inspiriše? Ima, znaš kako, ima neki fotografa koji vole žene? Žene su mi definitivno inspiracije. Pa žene također, da, ali generalno kod nas na estradnoj sceni retko kod muškaraca je spreman uopšte da se upusti u bilo kakvo eksperimentisanje u tom nekom modnom smislu i prilično su ušuškani tu komfort zonu, tako da žene definitivno. Videli smo nešto si radio najnovije sa Sašom Kovačevićem, vidim da je Sašo baš bio u izuzetnoj raspoloženju, da kažem, da sarađujete. Trudio sam se da malo pomerimo te neke granice stilskog njegovog izražaja do sadašnjeg i stavili smo ga u neku rapsodičnu priču, Molon Ruža, Perija, printova i tako dalje. Andrej, ovaj muški, ajmo ga, Petar Rašić. Petar Rašić, Andreja, gde si, zašto si radio ovaj? U studiju smo ponovo sa Andrejem Damjanovićem i Đorđem Bukvićem. Ne možemo doći do reči jedni od drugih. Rekao sam. Odakle ovaj editorijal? Petar Rašić, slikali smo ga za neku izložbu koja je trebala da bude u saradnji sa modnom agencijom Fox i to smo slikali nešto svuda po gradu. Njega i još Petro šestom od modela sa... Petar je stvarno savršen model. Jeste. Ja moram vama nešto da kažem, budući da se ja bavim modnim magazinima i magazinima uopšte. Ja vas prvenstveno doživljavam kao celebrity fotografe. Pa sve ostalo. Jer nekako ste mi uvek vezani za poznate ličnosti i za celebrity nedeljnike. Nisam vas nikada video da ste bili u licencnim mesečnicima. Mi su ih pozvali. Jako retko, pa debaju se oni da kucaju. Imate tu estetiku za mene, ne mislim ništa loše, znači da se razumemo, čak da pače, ovaj koje je ono kao ključ u Bravu celebrity nedeljnik. Dečko, ti znaš da u današnje vreme više nema ključ u Bravu, sad rade samo kartice, digitalne su Brave. Ne daj Bože da to ne bi vratao ništa nikada. Znaš kako, mi smo počeli sa poznatim ličnostima i negde ljudi nas prepoznaju po tom nekom, da kažem, radu. A zašto? Pa,
Zato što oni donose popularnost i visibility. Kada slikaš Petra Rašića, koga briga za Petra Rašića. Ali kada slikaš lepo Brenu, pa stavi lepa Brena kod sebe, pa stavi story, pa stavi hello, pa stavi portali, pa kurir rabali, pa vi objavite na vašim Instagramu. I tako dalje na Instagramu, ti automatski imaš i nekih drugih klijenata koji su manje poznati, a vole. To je komercijalizacija u poslu. Ja uvek pomislim, kad kažeš, na primer, sad ću navesti ime magazina. Dobro. Znači, Andreja Damjanović Story. Ja sam prvo taj rad sa poznatima upoznao tebe kroz taj nedeljnik. A kada kažem Đorđe Bukvić, ja sada, znači u poslednje vreme, pomislim na Anastasiju Ražnatović i pomislim na ovu Tamaru... Nikolić. Nikolić, da. Pa to je... U mom slučaju... Nekako na tvom Instagram profilu, aj sad da digitalizujemo ličnosti koji su ovde, pa da digitalizujemo da, sve to, to je već, ja to vidim. To je već do onoga kako te neko, kao što kažeš, zapamti ili doživi na prvu, ali kod mene to prilično selektovano po fijokama. Znači imao sam i te neke magazine iza franšize. Da, Anika mi je bila zapravo jedan od prvih angažmana. Anika je mene zvala da i fotografišem venčanje. Međutim, ja sam tad 15-16 godina, sada da su moji tada pisali čak pismo. Čije su ovo fotografije koje sad gledamo? Imamo Aleksu Zečevića, a bitno je da kažemo... Ovo je sad za Zuhajer, Karolinom Zupkovom u Montekaru. I Krisić, manekin kukuk. Kristina Perić, da. A bitno je da kažemo za naše gledalce koji možda ne znaju, Anika Božić je naš vrlo poznati model koja je otišla u Pariz i... naravno, udala se i ti si imao priliku da fotografišeš njegu. Da, tako da imao sam i radovi za te magazine. Ovo mi se dopada, ovaj Barbie moment. Da. Tako da i za mene su i editorijali... Maja Berović, Maja. Maja Berović, da. I imamo već dva editorijala koja su rađena za Hrvatsko izdanje Kosmopolitena i sada već učestvala saradnja sa Politikinim bazarom i eto kao neka najučestalija možda ta što radim kao direktor fotografije za američki Ladies Magazine, tako da ta neka saradnja sa njima već drugu godinu. Jesmo dobro videli Budi Stanko modela koji je na Instagramu Budi Stanko, dva brata blizanca, koji su sad u Hong Kongu. Ono što je takođe bitno, vidimo na fotografijama one detalje, to je super pitanje za vas dvojicu, koje nađete u studiju. Da li vas detalji koji su u studiju, merdevine, trosedi, izvinjavam se, kauči i ostalo, inspirišu za fotografiju, jer vidimo da to rade i svetski priznati fotografiju. Pa mene dosta inspiriše taj neki industrijski, neka industrijska estetika i ja se najiskreno najviše i najbolje osjećam kada radim u studiju. To ranije nije bio slučaj, ali sve što sam više ulazio u studio i povodom angažmana lookbookova kampanja, nekako sam tu našao svoju comfort zonu da, zahvaljujući scenografima sa kojima sarađujem iz Bloom Designa, oni u studiju, sa Majom Berović imamo slučaj da su bukvalno džunglu napravili usred studija, tako da mi je studija baš onako daje veliku slobodu. Andreja, tebi? Pa, volim studio, ali studio te onako ograničava u nekim stvarima. Ja volim eksterijer i jako dobro se snalazim u tome, mada što kaže Đorđe, slažem se, u posljednje vreme studio jeste comfort zona i to je nešto gde se osjećaš sigurno, gde možda napraviš provereno jako dobru stvar, a opet s druge strane što kažeš rekviziti, stvarno ti pomažu u tome da se možda malo više zaigraš i dobiješ kompletnu sliku. Da li vas dojica? Detalj eksterijer, enterijer. Eksterijer napolju, enterijer unutra, misli se na studio. Ali vidiš, to su imamo dva divna gosta. Jedan je odmah išao u enterijer, drugi u eksterijer, a i drugi je zaluto u enterijer. A što misliš da mi malo pođemo da možda pogledamo... Trendove? Ja bih isto. Hajde da vidimo. Ovdje smo išli na neku varijantu, svakoj emisiji, ne znam da li znate vas dvojica, da li ste gledali, izdvojimo jednu modnu reviju, modnu istoriju, imamo i neki trend. Ovo je neki trend, recimo da ga nazovemo, ajde, uniforma kao. A dosta baggy, da kažem, dosta tako šljampavo, dosta tako flafičasto, da ne kažemo pumparice. Mislim, bilo bi ovo divno kada bi se nosilo kao uniforma, pa uniforma za posao, uniforma za prodavnicu i tako. A ovo moramo reći da je vrlo, vrlo moda. Ovo je moda, ali comfy moda, što se kaže. I miksovane su fotografije i sa Pret-a-Porter-a i, rekao bih, malo nekih visoke mode revija. Vidimo ovde asimetrični kroj, uklapanje materijala. Jako puno street style brendova po gradu je već krenulo sa ovom modom, da kažem, sa ovim detaljima.
da kažemo, tog military uniforma Luka i dosta aktuelan opet ove godine print on print, pa miksovano, pa patchwork. Da, pa to i sve boja, ukupljeno. I kroj, sve, i detalji sve. Potpuno. Ovo je Gian Battista Vali. Toliko jednostavno, a tako sofisticirano. Živanši, ako dobro vidim. Jest. Mm-hmm. Da. Pa a ono po modelu, ne, manekenka kakva je, to je baš neki Givenchy look. Givenchy look, totalno. Ovdje Louis Vuitton. Dragi gosti, kako se vama dopada ova moda koju upravo gledate sad na fotografijama? Da kažemo, taj jedan military look miksovan sa, da kažemo, uniform stylom, evo Stella McCartney. Meni je super, mislim, zato što opet ne iskazao tu žensku figuru kako treba. U studiju smo ponovo, da. Tu smo tu, pa ne. Ne, ti pričaš. Pričaš, da, da. E, okej, znači, posebno je model, ne znam koja je Revija, Gigi Hadid je nosila. Gigi Hadid, to mi je fenomenalno. Gore nešto usko, dole su to gdje baggy pantalone. Malo obično bude, da. E, da, i super mi je kombinacija svega toga, tako da ovo mi je sjajno. A koliko vas to inspiriše, na primjer, to nam je isto interesantno pitanje i znamo da će naši gledaoci to voliti da čuju. Takozvana uska garderoba, pa crtica osjećaj sigurnosti. Koliko vam je bitno da kada fotkate nešto, na primjer, ja radeći godinama kao stilista, da kažem pola svog života, uvek fotografi zahtevaju da se ti modeli stalno nešto nameste, modeli, mislim na garderobne modele, obično vole kad su uske stvari na manekenkama ili manekenima i onda mogu potpuno da se ponašaju, da imaju totalno preglednu fotografiju. Ja volim, iskreno. Ono što smo sad videli u prilogu, meni negde za nosivost jeste to dopadljivo, ali nešto za rad mi krajnje nije inspirativno. Ovo meni je, na primjer, ova poslednja nedelja visoke mode u Parizu bila nešto najinspirativnije u poslednjih nekoliko sezona što se desilo. Koja je najviše Revija? Đorđe, uvek je ovaj inspirativno. Moje kolege su slikale za Harper's Bazaar na nedelji visoke mode vidjet ćete to uskoro, jednu super poznatu svetsku influencerku koja ima 7 miliona followersa u Plazi Atene. To se mnogo lepo slika. Pa da, pa nekako, zato sam... Nekako teče. Najomiljenija tvoja Revija sa posljednjeg visoke mode. Balmain Zuhair Murad, da. Da. A tvoja Andreja si katio? Louis Vuitton. Ja se bolje osjećam kada na setu, evo, vraćam se sad na snimanju Monte Carlo sa Karolinom Zupkovom gdje smo bili okruženi dva dana stvarno komadima visoke mode. Sam taj osjećaj da si tu i da si u dodiru sa tim stvarima, tebi taj brainstorming, ideje ti samo nadolaze. Odakle vam komade visoke mode? Ko je radio styling? Styling radila Valentina iz Zuhairovog tima koja je došla na snimanje, gdje smo deo fotografije namenski snimali za Zuhaira Murada, a ostatak editorijala je bio sniman za našu dušu, što se kaže. Tako da, kada si u dodiru, kada si okružen tim stvarima, to je meni krajnje inspirativno. I volim, kažem, volim ove military i volim to ko nosi, volim to, nije našo što me baš najviše inspiriše. Ali ima jedna stvar koja je vrlo bitna, da kažemo gledalcima, molim vas da komentarišete. Na svakom setu snimanja veliku ulogu imaju stilisti, šminkeri, frizeri. Jest. Takozvani krug. Da bi jednostavno dobili sliku potpunu. Jer lepo je to inspiracija kada nastane, ali mora i da se realizuje neki mood board, odnosno da postoji scenario snimanja, jel tako? Ne samo poza i kadrova, nego jednostavno garderoba oslikava. Pa mislim da celokupni utisak u senifilane fotografije zavisi od šminkera, frizera, stiliste, tog mood boarda koje pominješ. I to jeste ideja i to jeste uspješnost svega toga kad imaš savršeno dobar tim koji je uigran i s kim voliš da radiš i prosto je to. S kim ti voliš da radiš? Da čujemo imena neka. Od stilista? Da. Sa Filipom najviše. Jao, pa sad ću kapuljaču. Moramo se svi složimo, da. Loyalty. Šalim se. Loyalty kartica. Volim, imam jako dobri stilist. A ne možemo budemo super sa svima. S kime najviše voliš? Volim sa Stefanom Orlićim i sa Ivanom Robrenovićem od stilista da radim. Od šminkera volim sa Srđanom Petkovićem, Bojanom Vukadinovim, Lazom, od frizera Aleksandar Gurijevski, Studio Prostor, tako da otprilike to je taj neki krug ljudi s kojim ti, Đorđe? Da, pa eto, nabrojeću da ih sad ako nek selektujem, frizer, šminker, Stevan Radivojević, Dušan Lazić, Svetlana Bubanja, Jelena Cvetanović, Jelena Nikolajevna, to je ta neka ekipa sa kojom najčustalije radim, Anđela Bošnjaković također. Ono što je jako bitno, trebali smo danas također da kažemo samo još jedan mali detalj, a to je
kada radite, kada vas određeni stilisti, uopšte bilo ko iz ekipe inspiriše pored mood boarda prevesti, da kažemo, u bukvalnom prevodu tabla raspoloženja, ali da kažemo inspiracija, da. Šta je još nešto što može da utiče na vašu inspiraciju? To možda najkvalitetniji fotoaparat, to možda neka stara dedina lajka ili, na primjer, različiti ljudi ili fotografi vole strašno puno da istražuju. Jer, kažem, Karl Lagerfeld kao vrhunski dizajner je bio jedan od najpoznatijih fotografa na svetu. On je imao najbolji studio, foto koji postoji, najveću privatnu biblioteku sa svom mogućom građom, odakle je crpio inspiracije. Ja sam dete Canona, ja sam počeo od Canona i bukvalno sve u svom radu i od objektiva, od tela uvek koristim Canon i nisam se pretrano nešto menio. Znači, kod tebe su modne Canonade. Pa da, recimo. I nisam menio apsolutno niz godine, tako da držim se Canona i s tim sam onako prezadovoljen. Tako da, što se tiče tehnike, tu sam tu. Ja sam Nikonovo dete. Ja uopšte nisam čovek koji pretjerano voli taj tehnički deo, zato već par meseci imam dvoje asistenata kojima sam taj deo postprodukcije. A ti kao Karl Lagerfeld, oni ti sve nameste, ti klikneš. Klikneš, pa ja, to Steven Meisel. Steven Meisel više. Dosta uložem u taj kreativni deo, a za taj tehnički deo smatram da je komunikacija jako bitna. Našao sam dvoje sjajnih momaka u Rošilju kojima prilično verujem i za kojima uvek iskomuniciramo na najbolji mogući način i shvatam da je to stvarno, taj tehnički deo nije moj omiljen. E sad mi idemo na naš tehnički deo, da vidimo šta su spremile naše kolege, da kažemo Jovana. Revija modna. Upravo. Ovo je Dolce & Gabbana. Proleće, leto 2019. godine. Monika. Monika Belucci, da ste nekada razmišljali zašto se zove proleće? Godišnje doba. Ne. Ne. Pa zato što proleće. Mislim, proleti. Ali vi vidite kratko. Ko izlazi prvo na revi. Ovo su influenceri. Mariano Di Vaglio je ovaj bio. Oni su tu prvi napravili neku varijantu da ne samo modeli, evo, nego jednostavno... Pa evo, DNA. Evo, se zove DNA, kao što možemo da vidimo, inspiracija čuvenim jugom, Italije, Napulj, Sardinija, uopšte svi, da, upravo. I drugo, vidimo, kod Dolce & Gabbane, oni uvek idu ispred vremena kao i Miuccia Prada. Pa kontroverzni su u svakom smislu. Yes. U svakom smislu. Sad je to već prevazišlo te neke granice mode. A da li su kontroverzni kao Domenico i Stefano ili je kontroverzan Stefano samo? Stefano samo, da. Stefano samo. Meni se dopadao Domenico Dolce i Stefano Gabbana zato što Domenico od Nedelja, on je u stvari slatki Nedeljko, u stvari Nedeljko Sladić. A ja volim mačke i kućiće koje oni imaju. Pa, ja volim da gledam njegov workout, ona gimnastika, jutarnja. Evo Marpesa, čuveni top model iz vremena Gianni Versace, koji je upravo više stotina puta, da kažemo, fotografisao čuveni Richard Avedon i uopšte svi fotografi koji su radili. A šta vi kažete na ove modele, pošto ovde je više manje? Mene to inspiriše. Ne samo u stylingu, nego i u izrade. Mene to inspiriše. Ja volim taj pristup i... Dobro, ovo je sjajno. Oni su se prilično zaigrali sa modom i oni taj pristup imaju već godinama. Ovde je miks svega. Ovde je miks i materijala. Meni je ovaj kostimografija. Meni je ovaj kostimografija i visoka moda i ready to wear. Meni je to sve. Sve miks. Ali morate priznati da vi kao fotografi imate malo lakši zadatak kada imate ovakve komade. Naravno. Nego kada imate, evo mene sada ovako da slikate koji je totalno street fashion. A da obučem nešto ovako. Samo bi šešir. Samo bi se... A vi biste me slikali golog samo sa šeširom. Da. Ako bi bili u Portofinu, onda da. Da. A šta ako smo u Portofoliju? Onda ni šešir ne treba. Onda ćemo samo korpu pomaranđu ispred ostaviti. Ali čak i kada osoba nema savršenu građu i savršene proporcije, visinu i tako dalje, ako govorimo o ženskoj osobi, što ja nemam, tako, i muškoj, sa ovakvim komadima jednostavno može da se prikrije. Napraviš priču. Jako lepo može da se fitinguje i da se napravi priča. Pa i Monike ovde ima u tufnama podosti. Ali Monika je Monika i na tufne i bez tufne. Da, Monika je mogla tu samo u vešu da izađe i Monika je Monika. Jer nema čak nekada jačina personalitija, ličnosti osobe i snaga
jačine te zvezde, je li tako? Prosto nekada potre taj modni... Ne, pa svetite to ponesno. Čuvena revija i da kažemo, ponovo smo u studiju sa nama danas Đorđe Bukvić. I Andreja Damjanović. Naša dva izuzetno poznata fotografa i priča, što se kaže, teče priči nikad kraja. Obzirom da Petar stalno želi da mladi ljudi kucaju na vrata kod njega od kancelarije. Ne moraju kod mene da kucaju. Okej, kod tvojih saradnika. Kod svih. Znači, nebitno je. Koji nisam ja. I upošalji recept ako treba. E, ja upravo hoću da vas pitam, to je taman što bi rekli šlagvort, za sledeće pitanje, a to je koliko često osvežavate svoj takozvani portofolio, da ne kažemo portfolio, da kažemo vaš book prezentacije, jer kad, na primjer, dođete sa nekim starim fotografijama, kažemo starim, u koje ste radili pre par sezona, Petar kaže... Ali to im niko ne traži. Čekaj. Ne, to je samo uvod u anatomiju, to je uvod u priču. Zašto? To sam upravo postavio pitanje, šta je, pored toga, koliko se trudite da stavite sveže fotografije, nešto što je vaša fotografija koja vas najviše reprezentuje u javnosti, kad kažemo Andreja Damjanović, koje su to fotke ili koja je to fotka, koje su od Đorđa Bukvića i koja je možda fotka, pošto opet moram da kažem, dosta ste mladi, šta je nešto što je na vas ostavilo utisak od bilijardu, ne milijardu, nego bilijardu svetskih fotografija koje smo mogli da vidimo samo mikronski deo u istoriji fotografije danas u našem prilogu? Ja volim Petra Lindberga. Meni je Petar Lindberg možda jedan najbolji fotografa ikad i kampanje koju radio za Pirellijev kalendar 2002. Slagaću vas, to mi je nešto, u stvari, zbog čega sam ja poželao da postanem fotograf. To je baš impakt veliki ostavilo na mene, što se toga tiče. Ali da, u stvari, mislim da je naš portfolio, u stvari, skup, ajde da kažem, ako mogu da izvedem desetak fotografija, ono što smo u stvari mi, ne mora da znači da je to nešto što je urađeno recimo pre dva meseca ili urađeno pre tri godine, ali ono što suštinski kad odemo negde, kad recimo odemo kod Petra, ja mam desam taj portfolio, on treba da vidim šta sam u suštini ja. A ne šta smo recimo radili u zadnjih mesec dana. Da, to je ono šta sam ti pitao. Tako je, pričamo sad o obnavljanju portfolija. Mogu se slobodno za tebe da kažem, na nedeljnom nivou se obnavlja. Zahvaljujući angažmanima, uvek imaš materijala. A šta su fotografije koje su prepoznatljive za vas dvojice? Uvek imaš tih desetak fotografija po kojima te ljudi pamte, po kojim saradnjama te ljudi pamte. A možete nam kažete koje su najomiljenije? To smete, a kažete... Pa da, da se ono, što se kaže, na primer, jer ako je pevačica, ako je model, pa da ove druge ne kaže jao, a nije mene stavio u tu grupu. Ja sam poslao baš ti par fotografija što iz Dubaja bilo. Moj drug, Slatko Šuša i neki model iz Libana. Par fotografija koje sam radio sa Tijanom Krstić, Sofijom Milošević su onako možda moje omiljene. I naravno, kažem, u toj uključujem, što kažem, tu estradu i sve to. Naravno, par fotografija od Nine Badrić, konkretno koje baš jako volim, koje su mi možda u stvari obeležile početak isto moje karijere i svega. Tako da to svi možda je neke od omiljene. Ja bih uvek stavio tri one moje lične omiljene fotografije, a sve ostale fotografije bi bile fotografije koje bi prezentovale te neke moje jake saradnje. Mariano Di Vaio, eto Karolina, Kozmo. Znači, te neke stvari koje više prezentuju projekat nego ko samu fotografiju. Uvijek bih tu imao i te favorite. Ali moramo nešto da isto se složimo i ne morate da se složite, ali postoje određeni fotografi su vezani za određene medije, jer estetika fotografa odgovara estetici medija. Sad je to pitanje, znači ja imam za vas, da li postoje klanovi fotografa i medija ili ne postoje? Postoje. Da li ste vi u nekom klanu? Ne. Niste? Ne. Dobro. Da li vi mislite da biste mogli da slikate za bilo koji magazin? Pa mislim da je prednost... Da zakucate. Kod nas ili preko? Kod nas govorim. Preko je neka drugačija priča. Po kvalitetu i tekako možemo da radimo za bilo koji licencirani magazin i slično, ali naravno zato što nismo deo nekog, da kažem, prijateljstva ili klana, to nas, da kažem, ograničava poprilično. Kod mene? Ne, kod tebe ne, mi smo drugovi, mislim, nema šta. Ali kažem, kod ostalih magazina, i imam i konkretan primer. Nemoj da spominješ, nećemo. Ne, samo kažem. Govorimo fenomenološki. Fenomenološki, kažem to da, ali kažem, vrlo je, te stvari se dešavaju. Filipe, znam da si i ti primetio, jer smo se pogledali, fotografije koje smo gledali u modnoj istoriji, najveće modne editorijale koje je pripremila naši saradnici Jovana, Marina i Dragan,
su nastali 60. i 70. i 80. godina 20. veka. Mi praktično ništa super veličanstveno nismo videli koje datira iz novije istorije. Zašto, dragi naši gosti, šta vi mislite? Zato što su sve te neke ikonske stvari i granice su se najviše pomerale tada kada je kada su te granice bile najuže, pa su imale prostor da se šire. A zbog čega su se širile? Toliko svega viđeno. Pa nije bilo toliko, nije sve to bilo dostupno. Kada nešto neko napravi novo, to je bio wow. A šta ti misliš? Pa mislim da u ovom prilog je odličan. Fotografi koji su predstavljeni su stvarno sjajni, ali mislim da tu i tekako ima fotografa koji pomeraju granice. Steven Klein, Mertin Markus i stvarno nekoliko ljudi koji stvarno utiču na fotografiju novog doba, ali kako mislim da se i sada pomeri granice? Da, ali nemamo tu veličanstvenost koju smo videli najviše na Richarda Avedona fotografijama, jer oni datiraju 60-ih godina. Kada je radio s Diane Vriland, znate zašto ljudi? Ja moram da vam kažem to kao čovek iz medija. Nema para više da se toliko investira. Pa znamo da mi kažemo, pa to hoće od vas da čuje. Najskuplji editorial Diane Vriland koja je otišla za Japan, ja mislim, i pravila karavan sa bundama. Imaju čuvene knjige sa prepiskama, sve kucano na kucaćoj mašini na A4 papiru, ali upravo, evo, hoće da kažemo nešto što obeležilo prošlu godinu. To je, evo, možemo da vidimo sad u kadru. Jeste, predivno. Čuvena Shalom Harlow, čuveni top model, koja je radila Versace. Koliko godina? Koliko ima godina, reći? Shalom, mislim 50. 50, jesu. I ovo je čuveni Steven Meisel ponovo sa Shalom. I evo, oni su ponovo pokazali da može da se zabeleži modna istorija, da kažemo, u novije vreme. A ono što je bitno, da kažemo, je u današnjoj emisiji, što se kaže za kraj, da fotografija, tako smo i počeli ovu emisiju, fotografija ostaje u trajnom zabeležku, da kažemo, zabeležu u mozgu, jer su čuvene fotografije koje ja pamtim, Stephanie Seymour, čuveni model koja visi sa drveta, mislim da je to Avedon, pa onda Peter Lindbergh, čuvena ekipa u Njujorku, kad su Naomi, Linda, Cindy, kad Linda svira gitaru, ove i harmoniku, ove su rockerke, a sve obučene kao rockerke, ono i kao oni anđeli iz pakla. Pa onda čuvena fotografija Linda Evangelista sa šimpanzom, pa onda čuvena fotografija Linda Evangelista, italijanski vok, gde je Catherine Hepburn, što je Steven Meisel urad. Mislim, to je nešto što ćemo pamtiti celo življenje. Imam pitanje za kraj, jer smo došli do kraja emisije. Koga biste voleli da slikate, a niste, a da nije domaća osoba? Gina Gershon. Zašto? Wow, čuveni film, wow. Showgirls, da. To je žena koja mi je inspiracija već godinama. Ako bi nekad imao neku želju da radim sa nekim koji je nije odavde, a opet poznata lična, Gina Gershon. Đorđe? Da, Monica Bellucci. Zašto? Sviđa mi se njen balans, sviđa mi se njena energija i imam u glavi svaka priča u kojoj bi se učio i bi se statiku ona uklopila. Mi vam želimo da slikate još mnogo, mnogo, mnogo godina, da napravite divne editorijale i da vam se ostvare ove želje. Upravo tako. Ja ću vam samo nešto reći. 20. jula 69. godine nije slučajno Dux NASA danas ovaj i nisu ova leđa. Zašto? Zato što su objavljene čuvene fotografije sa odlaska na mesec koje se danas spore, da li je to tačno ili nije. To su fotografije koje svi znamo i koje svaki čovek na planeti Zemlji zna i čuvena izjava. Mali korak za mene, ali velike za čovečanstvo. Hvala vam puno. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Bilo mi je zadovoljstvo, vidimo se. Prijetno. Uživajte. Prijetno.